Dragi prijatelji, dobro jutro. Osvano je 16. jun 2026. godine i mi se nalazimo naš prvi dan ovde u Potosu u našem smeštaju. Sada je 8 sati i 15 minuta. Kao što vidite, nešto je oblačno ovde danas na Potosu i na Tasosu uopšte, pa smo danas rešili da obiđemo neke stvari van plaža, manastir ovde koji se nalazi u blizini. Verovatno ćemo otići u Teologos, selo poznato po jagnjetini, a u blizini je ovde Giola, poznati onaj bazen u steni. Smešteni smo ovde u vili Anverza, koja se nalazi baš ovde nedaleko od centra Potosa. Što se tiče lokacije, stvarno je savršena. Imamo svoj ovde parking, što je u Potosu jako bitno. Nalazimo se pored crkve u Potosu i imamo ovako bočni pogled na more, koje danas, nažalost, nije plavo zato što je oblačno. Smeštaj je čist, to je definitivno na savršenoj lokaciji i to je ono što je super. Ono što mi se ne dopada, nekako je sve usko. Evo, recimo, ova terasa, baš je skučeno, pa onda prosto sam kafu, to znači neka kinta žešćeći da neću da u moru nađem zlatni lanac od pola kile. Prosto sam kafu, ali vidite, zašto? Pa zato što je sve usko, skučeno, sad sam zapeo, namerno sam to ostavio sad da snimim. Stoje mali, staviš 2 tanjira i sve je nekako već skučeno. Gospođe snimatelj, dođite vamo da pokažem sobu. Napravio sam već u njoj svinjac, ali nema veze. Evo, pogledajte. Znači, ovo nam je smeštaj, čisto je okej, sve je korektno, nema tu priče, ali pogledajte krevet. Nisam ga ja razvalio, to da znate. Ovde nam je ormar, sve je ono low quality. Znači, imamo frižider, tipično grčki, ono, ringlice, neke mikro i toalet ovde koji je isto okej. Znači, sve je funkcionalno, sve je okej, čisto je, što je u principu najvažnije, ali sve je nekako ono baš loše kvaliteta, onako tipičan jedan grčki smeštaj. 650 € smo ga platili. Ženice, sada ide, inače da, od 15. juna do 25. juna. Sad ćemo popijemo u kaficu i onda kreće ovde naš boravak na Tasosu. Dragi prijatelji, evo vidite da je parking ovde u hladu, a juče smo stigli s puta i šoferka je krcata, bubica i koje čega. Dakle, prosto se ne vidi kroz nju. I sada ću da je operem, da sve to lepo bude i kada se snima kroz šoferku, da vi to sad sve lepo vidite. Ne radim ja to zbog sebe, nego zbog vas. Operem šoferku i idemo pravac u manastir koji je ovde 12-13 km od smeštaja. Dragi prijatelji, evo nas sada na ovoj magistrali koja ide kružno oko Tasosa. Istočnom obalom sada idemo jer je manastir na toj lokaciji jedno 13-14 km daleko od našeg smeštaja. I dragi prijatelji, evo malo da vam snimim još kako izgleda ovaj put do manastira Arhangela Mihajla. Dakle, pogledajte samo kako je Tasos lep. Ovaj put. Sad baš sa suprugom pričam, pa poredim sa Sitonijom i možemo reći samo da je Tasos, ovaj krug oko Tasosa lepši. Jer smo mi sad u dolasku, prošli smo i celom zapadnom obalom, sad prvi put idemo istočnom, ali pogledajte kako je ovo dobro. Znači, svugde je ovo borovina. Inače, odmah da vam kažem, asfalt je savršen, ali pun je krivina i ovako uspona i evo ga ovde uspon sada 10% će da bude ispred nas. Pogledajte samo kako je ovo dobro. Idemo ovamo, krivine, gore uspon, desno je more, snimi malo, Ženice more, dole. Nažalost, nema onu plavetnulu boju, jer je onako malo oblačno danas. Zato smo i odlučili da posetimo manastir i Giolu u povratku. Znači, fenomenalno. I sad ovamo desno je
naravno pogled na more dole, sve vreme je to tako. Posle 400 metara će odredište biti sa desne strane. Snimaj sve vreme, taman da ljudi vide kakav je prilaz, šta ih očekuje i gde ćemo se parkirati. Nadamo se, pošto, opet kažem, sad nije ono vrh špic sezone, da ćemo naći i ovaj parking manastirski. I evo ga ovde, pogledajte. Odredište je sa desne strane. Tako je. I evo nam ga i parking ovde. Dragi prijatelji, ovo je parking koji imate ovde baš ispred samog manastira. Imate parking, evo ga i ovde, preko puta. U sezoni ako budete dolazili i ovo ovde bude sve puno i krcato, nastavite dole pravo putem i ima uz put još onako da se parkira auto. U neke delove manastira nije moguće ući. Kakva lepota. U manastiru postoji dress kod, dakle, ženska osoba treba izgleda ovako, sa pokrivenih ramena i u suknju. Dragi prijatelji, obišli smo veliku svetinju, dakle, osjećamo se prosto neverovatno i sada se vraćamo ka Potosu. Zašto? Zato što je sledeće naše mesto, skrenut ću levo, zato što je sledeće naše mesto za obilazak Giola. Posle 300 metara dobro, skrenite levo. Ovo je, znači, put za Giolu, videli ste kakav je, gde je to skretanje, ima i znak Giola, dole je sada ovako truckav beton, evo imate i znakove gore na ovim banderama gde piše Giola. Mi nećemo ići peške, nego ćemo ići ovde lagano dole autom, jer znam da dole ima i parking koji se naplaćuje i sad ću vam reći koliko se naplaćuje. Naplaćuje se ceo dan 5 evra, prva 2 sata 4 evra. Vidimo se kad se uparkiramo. Dragi prijatelji, evo mi smo se sad ovde parkirali, evo vidite ljudi dolaze i sledeći korak je, idemo vamo dole, jasno piše i ova strelica gde je džada za Giolu. Ono što treba reći i na to obratite pažnju kada idete, nemojte ići, obujte patike, nemojte ići u papučama. Zašto? Pa zato što je ovde nizbrdica, dobrim delom je, pogledajte, put ovako zemljan, može da vam oklizne se noga i tako dalje i da bude problema. Dakle, idemo sad tuda pa ovamo dole, kroz ove maslinjake, pravo do Giole. Kakav je putić. Ima jedno 500-600 metara do Giole dole. Ovako je sve nizbrdeško, ali posle se treba i vratiti. Tako da računajte i na to.
Na putu do Giole proći ćete i pored ovog kafea koji je bukvalno 100 metara od samog bazena i tu se možete osvežiti uz prelep pogled na more, je li tako? Pogled. Dragi prijatelji, i evo ga čuveni bazen. Ovdje je jedna od atrakcija Tasosa, Giola, bazen u steni, bukvalno pored mora. Dragi prijatelji, pogledajte kakva je to sad atrakcija. Sada je 5 do 11. Ako želite gore da uhvatite lepo parking, najbolje je doći ranije, jer ovdje će u sezoni biti i gužva samo tako. Evo pogledajte kako je sad, a u sezoni to će biti haos. Ne zaboravite da je danas 16. juni. I ono što smo mi imali možda je danas i sreću, kad smo se probudili i pogledali, ali je oblačno, ali za obilazak ovakvih stvari, obzirom da se mi nećemo kupati, je zapravo vreme fenomenalno. Dragi prijatelji, šta reći, kako poruku poslati? Obavezno dođite i ako ne planirate da se kupate, mnogi ovi ljudi koji su ovdje došli neće se okupati, ali vredi vidjeti, more, kako miriše ovdje, fenomenalno. Verovatno talasi se razbiju u ove stene i osjeća se baš onako lep miris mora. U svakom slučaju, preporuka za vidjeti. Dragi prijatelji, vratili smo se ovdje u smeštaj, ali sam vam ostao dužan jednu informaciju. U manastiru Arhangela Mihajla kupili smo i maslinovo ulje. Ovo maslinovo ulje je od maslina koje su na manastirskom imanju, a na ceđenju se nose u fabriku koja je ovdje na Tasosu. Inače, ulje košta 5 litara, 45 eura. Znači dođemo u 9 eura za litar. I znam da su manastirske masline vrhunsko ulje. Dragi prijatelji, ovdje smo smešteni i sad hoću da vam pokažem gdje nam je put do plaže. Bukvalno ćemo snimiti sve. Inače, kupili smo ove sad neke rekvizite, ali to smo kupili u stvari još u Beogradu. To ću vam reći na plaži šta. Inače, kad imate strogu ženu, onda ovako izgleda vaš put do plaže. Nije mi teško i ajme ženici. Evo ga, ovo je ta priča. I tako ćemo i mi sada i funkcionisati dok smo ovdje. Gdje hoćeš? Možemo ondje. Možemo ovdje. Ovdje, a? Ja. Kako je prosto, rešili smo, neću više da dajem 50 evra za leželjke tamo gdje ne moram. Jer je postalo baš na dosta mesta baš bezobrazno. Zašto smo uzeli ove stolice? Pogledajte kako se lako nameštaju. Evo je. Izvoli. To je cela priča. Znači uzmeš stolicu i već je raširena. Opa. I lepo će tu da sedimo. Šta smo još uzeli? Uzeli smo ovaj suncobran. Sad ćemo ovaj suncobran, što je najvažnije, ima i ovu UV za protekciju. To mi je u stvari najvažnije. Jer sam x puta izgoreo ispod običnog suncobrana samo tako. Rešili smo od sad pa u buduće, gdje god ima mesta, gdje god ima prostora, da postavimo svoje stvari. Opa, to je to. Uživancija, a? Pa tako je.
I dragi prijatelji, sada ćemo da vidimo 16. juni, još je danas bilo oblačno, koliko je voda topla ili hladna. Juče smo, kad smo prvi dan došli, kupali smo se, nije ono da se odmah bućneš u vodu, ali posle 30 sekundi ono malo pripreme, komotno i kad uđeš, toplo možeš budeš koliko hoće. Ajde kakva je sada. Ajde. Isto taj fazon, ista ta priča. Kao juče. Dakle, kao juče, inače juče je bila 23,5 stepena, znači mogu komotno da uđem sada i malo ću se popasim i u more plivanje. A kako je tačan utisak i kada izađem, onda ću vam javiti kada se isplivamo, pa kako je bilo onda. Kako je more, uticaj. Kada se adaptiraš, aklimatiziraš, što se kaže, meni je ova temperatura mora, znači 23 stepena, potpuno ok. Plaža je u redu, sama plaža, ali sama more, dubina plaže po meni, ako želite da plivate malo, da se razonađete bez dece, potpuno je po meni, pa i neupotrebljivo, može se reći, tako. Pa da. Ono da plivaš po površini ili da odeš 200 metara od obale. Sada, zašto smo celu ovu priču uzeli ove stolice? Hoću lepo da sednem i sada da uživamo. I dragi prijatelji, idemo sada da se prošetamo ovom plažom ovde u Potosu. Ovo je deo plaže kod Doka i tu su ležaljke i suncobrani od ovih barova iza svih ovih suncobrana je, bukvalno su tamo taverne i prodavnice, bukvalno ono centar Potosa. A kakva je plaža ovde? Evo sad ćemo da vidimo. Evo, sitan šljunak, recimo 2-3 mm. Onako baš krupni šljunak. Pa sad, kome šta prija, to je kod samog ovog Doka. A kasnije, evo sad ovde, sada se ovde pretvara sve ovo u pesak. Dakle, jedno 50 metara od Doka imamo pesak. Nije najfiniji mogući, ali i pesak. Sad ćemo se lagano prošetati. Inače, sada je u Potosu 23. jun i sada je 10 časova. Lagano turistička sezona kreće ono u punom jeku, da bude u punom jeku i lagano se sad sve ovo puni, ali plaža je toliko velika i toliko je ogromna da ima prostora, bukvalno i ležaljki za sve. I oni ko ne želi da bude na ležaljkama, ima dole niže ogroman deo plaže za sopstvene suncobrane i peškire. Ženice, ti se čini da je ovde malo bolja plaža nego onda gdje mi idemo da je nema ležaljke? Bolja u smislu voda. Čini mi se kao da je malo dublja ovdje odmah ili ne znam sad tačno to da ocenim, ali vidim i ovde da su ljudi tamo 50-100 metara od obale i voda im je do pojasa. Ali mi se čini da sam ulaz
kreće malo dublje, brže dođe do tog pojasa. Dobro. Evo šta vas čeka ovde. Ovo je cela priča. Šetnica. Lagano. Sad se ovde opet dole pretvori onaj pesak u opet sitni šljunak. Tako, znači, plaža je peskovito šljunkana. Ali moram sad ovom prilikom da citiram ovog prijatelja Darka Đerića sa Zlativora, legendu Grčke, koji je rekao, i potpuno je u pravu, a rekao je: kupati se ovde u plaži na Potosu, pored svih ovih okolnih plaža koje postoje, od Psilijamosa do Paradajza, preko Rosso Gremosa, gde smo sve bili, ne znam ni ja više, Alikija, je stvarno besmisleno. Drugim rečima, plaža jeste lepo potrebljiva. Evo, mi smo danas rešili da se ne ustajemo rano, malo duže da spavamo. Pa ćemo se, jer smo 5-6 dana ustajali baš rano, u pola 15 do 7 da bi obilazili plaže, i danas smo rešili da spavamo malo duže i odsešćemo na ovoj plaži koja je potpuno okej. Skupat ćemo se što. I skupat ćemo se, tako je, lepa je, nema tu priče. Ali moraju se obići i ove ostale plaže, to je definitivno. Dobro, to je to. Sada ovamo kreće ovaj deo plaže bez ležaljki i bez suncobrana, dakle slobodan deo plaže. I to je to što vas čeka ako dođete na plažu u Potosu. Sad ćemo malo da obiđemo Potos. Ovo je smeštaj gde smo odseli, ovde je parking i smeštaj odmah izlazi na glavnu magistralu koja prolazi kroz Potos. U neposrednoj blizini smeštaja nalazi se crkva Uspenja Presvete Bogorodice. Odmah preko puta crkve nalazi nam se ova prodavničica za sitnice i potrepštine, ali glavna zvezda je Masutis i on je jedan od razloga zašto smo izabrali Potos. Preko puta prodavničice nalazi se ovde i ATM bankomat gde možete podići novac. Ako dolazite u Potos, ovde se nalazi i parking gde možete parkirati svoje kola odmah uz magistralu. Ovde je. Ako mislite da je ovo ostrvo i da nema policije, ima je. A inače, 90% i više magistrale oko Tasosa je dupla puna linija. I dobro pazite, jer je policija izuzetno stroga. I sad je ova uličica gde se nalazi puno radnji i radnjica. Ovde možete, imate i ovde da uzmete piletinu sa roštilja. Ovde su naravno suveniri, šeširi, razne džudžubidžice. Vrlo slatka ulica, nas je podsjetila malo i na Pevku Hori. Ovde je odmah i piljarica. Sad ćemo da vidimo cene. Trešnje 3,80 eura, kajsija 2,45 eura, 2,15 breskva i tako dalje i tako dalje. Jagode 3 eura, ovo malo pakovanje. Gore ima luka, eno ima svašta nešto. Da vidim samo još cene. Ove velike kruške 3,95 eura, šljive, one crne, 5 eura i 30 centi. U istoj ulici imate i pekaru ko voli pekarske proizvode. Evo ovde isto hrane koju mi više ne jedemo, to je ovo od lisnatog testa koješta.
A ovdje imamo i gyros. Pa ćemo doći da vidimo, možda ne sad, nego u povratku, kakav je gyros snack bar El Greco. Hello. Oh no. No. How much is gyros? It's €5 with everything beside. Tzatziki, tomato, onion, ketchup, mustard, potato. 5. 5. All together. All together is in the price. Okay. When we come back, we will try it. Okay. Thank you. I will wait for you. Come Wait. to try and tell us your opinion. About 1 hour. Okay. Okay. Don't worry. Ok. Dobro. Znači, zakazali smo kako se zove, gyros. Evo je ovdje i poslastičarnica. Koliko vidim, kugla sladoleda je 2 eura. To je ono što vas čeka ovdje. Evo suvenira, ima koliko hoćete. Od 3 evra, evo razne ove narukvičice, 1, 2, 3 evra. Kako šta? Pa ko voli nek izvori. Evo je pizzerija. Ima svašta nešto. Voće, ovdje su kruške 3,70. Prodavničica. Dakle, ovo je ulica gdje možete naći bukvalno sve. Evo ga, pogledajte od paradajza, luka, svašta nešto. Ako ste zaboravili da ponesete haljinu iz Beograda, možete naći i haljinu. Evo ga i ovaj lepotan, ovo zlatni retriver. Jeste, jako je lep. Labrador, a? Dobro. Evo ga ovdje. Lokumi, palačinke, vafeli, svašta nešto. Evo se ovdje proizvodi od maslina i maslinovo ulje. Evo ga isto ovo koje smo kupili danas u manastiru Arhangela Mihajla. A evo ima još ovdje svašta nešto od proizvoda od maslina. Baš ću sad unutra da pitam pošto je. Ako ste ovdje u Potosu, dakle možete ove radnji uzeti ne samo maslinovo ulje, nego smo vidjeli unutra ima i borov med i razni proizvodi od maslina, od meda, lokumi i svašta nešto. Ali ono zašto smo ušli da proverimo cenu, dakle platili smo 45 eura maslinovo ulje u manastiru. Isto to maslinovo ulje ovdje 35 eura. Dakle 10 eura je skuplje u manastiru. Pa tako da sad vi izaberite. Mi smo ga uzeli u manastiru i potpuno mi je okej. Ja bih dao i prilog, ali da znate da je ovdje 10 eura jeftinije. Ima puno taverni ovdje kojima možete obedovati. I sada se ulazi u ulicu koja ide baš uz plažu, pored mora. I ovdje možete jesti bukvalno uz plažu. Evo, pogledajte, tu su meniji, svašta ima nešto. Evo ga ovdje neki mali kao zabavni park. Ako dolazite sa decom. Pogledajte sad recimo ovo. Ovaj je ovdje prazan. Verovatno sa razlogom. A ovaj ovdje restoran Poseidon je pun i uvijek je pun. Ćao, ćao. Hello, my friend. Come on. Very good Thank food. you. We will try moussaka tomorrow. Tomorrow, Moussaka. Tomorrow Today moussaka. is time for Moussaka. Today is time for gyros. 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 I have the best gyros in town. You have gyros too. You don't know what's going on here. Let's You see. don't know what's going on here. You have gyros with chicken and pork. Portia. Big. You have pita bread, you have pita bread, sorry. You have I salad, you have understand. pommes. Very good. Like portion, not pita Not pita, gyros. no, no, Okay. Okay, No, 10 no. euros. 10 euro, very good. Thank you. Thank you, sir. E sad pogledajte, ovdje je pun ovaj restoran i verovatno je sa razlogom pun. Jer je verovatno hrana vrhunska. I tu su ljudi, evo pogledajte. Dakle, restoran je Poseidon, a ovo je taverna Irena. Evo pogledajte. Ljudi su puni. To jest restorani su puni ljudi. I sve se to nalazi ovdje uz plažu.
ali baš sam juče komentarisao sa suprugom, ovo su verovatno barovi, ili tako, koji su uveče puni da je muzika ono, da nije baš ono klasična klopa. Ajmo sada na dok. Ovde preko puta doka imate i ovaj zabavni parkić, pa kome to znači ko dolazi sa decom, to je to. Ovde je početak plaže, a ovamo je dok i odmah tu je i parking. Dakle, ako dolazite u Potos kolima, ovde ćete naći parking, ali da li ćete naći parking mesto, to je sad drugo pitanje. Uglavnom, evo ga tu, pa ako budete imali sreće, naći ćete i parking. Evo ga, pogled na plažu u Potosu sa doka. Hello, Captain. Hello, Captain. Hello, dear friends. Evo imate ovde, evo ga vidite ovde, razne vožnje, 55 eura, 35 eura za decu. Baš se osjećamo prijatno, onako opušteno, lagano. S razlogom smo izabrali Potos. Baš zato što videli ste ima ove tavernice, ima šetnjica. Ovako ovde uz dok, mesto je mirno, opet i savršeno, jer tu je nekako sve, najbolje neke plaže su tu negde u blizini. Naravno nisu sve, neke su i sa druge strane, ali ne može ni sve da bude blizu. Ali Masutis je presudio i odatle imamo odličan pogled na plažu u Potosu. Dragi prijatelji, evo ovdje ćemo pojesti svoj prvi gyros ovdje u Grčkoj. Vjerojatno će biti i posljednji, pošto ćemo jesti pravu grčku hranu. Ali eto, htjeli smo da probamo gyros, evo kako izgleda, i košta 5 eura. Uzeli smo i 2 kisele vode, vidjet ćemo kako one izgledaju, ali glavna tema mi je gyros. Ovako izgleda taj gyros, a ti sad, Tanja, ajde probaj ga. U pitanju je pileći gyros, da vidim da li ti se dopada. Probaj meso, probaj pitu, probaj... Znaš šta meni bitni su recimo tu začini? Jeste, da. Lepo začinjeno. Lepo začinjeno, je? Da, jeste. Ima i sempa. Dobar, jel? Ukusan onako. Znam da uvijek hvališ onaj u Nikitiju što si jela. Onaj Nikiti je bio top. Jel može se meri s tim? Ne. Inače, ja ovakvu hranu nisam jeo 2-3 godine, ali evo sad rešio sam da probamo jednu pitu gyros. Znači, ovo je za mene prošlost, pomfrit i te stvari. Dobro, lično bih voleo da je slaniji malo. Pa mi malo soli. Meni je okej. Pogotovo obzirom da ovakav fast food nismo pojeli godinama, možemo reći. Najmanje 2,5-3 godine. Ništa slično tome. Tako da mi se dao neki ono ukus koji me vraća u neka ta vremena. Potpuno je okej. Slažem se da smo u Nikitiju jeli onda bolje u Girodiku. Ali je dobar, jeste, potpuno je okej. Treba reći da ovdje i gazda, evo ga, ja snimim. Evo ovaj moj debeli brat, on priča čovek je srpski, znači, evo, pileci saluto, tu je stigo, čovek priča srpski baš tečno i to je to. Sada ćemo pojesti ovaj gyros koji inače košta 5 eura. Dragi prijatelji, idemo u Teologos. Idemo u Teologos i ovo je ulica ovde kod ovog parkinga u Potosu i kod ove eko pumpe gde se skrene i odatle imamo nekih 10 km samo pravca ka Teologosu. Zašto idemo u Teologos? Pa Teologos je poznato po jagnjetini. Dakle, sad držimo ovaj pravac i
pravo do parkinga u Teologosu. I dragi prijatelji, evo nas ovde kod table Welcome to Teologos. Levo od nje u ovu ulicu skrenite jer ona vodi pravo do parkinga. Ja ću vam sad tačno snimiti kako do njega doći. Free parking. Aha, to je u stvari ovo ovdje. Evo i piše ovdje tabla free parking. Evo su table da piše free parking i da je ovdje dole nizbrdo selo 300 metara udaljeno, a ovo ovdje, zapravo ova ovdje poljana, eto tu se možete parkirati i otići onda dole nizbrdo 300 metara do taverne neke i na Jagnjetinu. A mi silazimo dole i javljamo se u koju ćemo tavernu sesti. Jagnjetinu ćemo jesti ovdje u ovoj taverni Stelios. Čim se, evo pogledajte ovdje, čim se okreće trenutno 4 komada, to znači da se prodaje i da je dobra sigurno. Idemo unutra, sednemo pa se javljamo. Dragi prijatelji, stigla nam je jagnjetina i ono što smo se i supruga i ja složili, inače ovdje se jagnjetina služi ovako sa kostima, složili smo se da je ovo na izgled, ne znamo sad kako će biti na ukus, ubedljivo jagnjetina koja je ubedljivo najlepše izgleda što smo do sad bili usluživani. Vidjet ćemo ukus pa ćemo javiti, a što se izgleda tiče, je li tako? Izgleda ovako s polja kao da je savršeno pečena. Naručili smo još grčku salatu, krompir usput i tzatziki salatu. Sad ćemo da navalimo pa ćemo da probamo. Prijatelji, da probamo ovu jagnjetinu. Samo se ja približim da vidim da li će se čuje kako to hrska. Nadam se čuje. Kožica hrskava kao čips. Znači savršena. I ono što je dobro, usuljena je začinski ekstra. I sad ćemo da probamo samo ovaj komad mesa. Da vidim kako to izgleda. Vrhunski. Daleko bolja nego ova prošla što smo jeli u Makedoniji kod Java Džoka. Dakle, daleko bolja. A mogu reći da je bolja čak i ono što smo rekli ko je pratio taj naš vlog, kako smo došli do ovde, pa tu je s njim kako smo to probali kod Javora u Đevđeliji, a mogu sad reći da mi je bolja i od one najbolje što smo jeli kod Loja na Zlatiboru. Znači, vrhunska jagnjetina, pa želim da vidim i tvoj utisak. Daj kameru. Pa ženice, ajde da testiraš ti. Kako je? Ovo je pousuljeno, začinjeno. Odlično. Slobodno rukama, bre, znaju ljudi da smo mi seljaci. Super je. Je vrhunska? Jeste. Pazi, ne super, nego vrhunska. Odlično. To. Ovdje je naš mali drugar. Ne boj se, nećeš ostati gladna, samo budi tu da završi čika zlita vlog. Daj, baci komad mesa. Ajde, srećan. Opa! Uoho! Aha, ručka. I kada dođete ovdje u Teologos, posle jagnjetine, imate ovdje savršene proizvode od maslina, borov med i svakakve razne druge proizvode, začine i svašta nešto. Cene su potpuno pristupačne. Dakle, evo pogledajte, slatkiši, proizvodi od meda, a pogledajte.
Inače, ova tegla borovog meda je 6 eura, mi smo uzeli. Evo ga ovde, koji je savršen za pluća i fenomenalan i najbolji ovde baš na Tasosu. Naravno, ovde vas čekuju lokumi, pića i svašta nešto. Prelepa radnja. I naša prodavačica. Thank you. You're welcome. Ovo je ta radnja gde smo pazarili, sad ja ne znam ovde na grčkom šta piše, ali prepoznaćete, ovako izgleda. I dragi prijatelji, evo ga Masutis ovde u Potosu, a evo ovde imate i parking ispred Masutisa, a parking je, ako nastavite ovde dole pa levo, znači ima sasvim dovoljno parking mjesta, do duše sada je 16. jun, ne znam baš u špicu sezone kako će biti u smislu da li će biti punije, ali bit će verovatno, ali evo sad parkinga ima koliko hoćeš, a evo ima i ovde nekoliko parking mjesta ispred samog Masutisa. E sada, Masutis, naš omiljeni supermarket kada god dođemo u Grčku, voleli bi da ovako nešto imamo i u našoj zemlji. Po meni je bolji od svih lanaca koje mi imamo. Masutis je ono potpuno bez premca, fenomenalan, a najviše ga volimo zbog pileta, pečenog pileta u Masutisu, ali ne samo zbog toga i svih ostalih proizvoda koji se ovde mogu kupiti. Masutis je jedan od razloga zašto smo došli u Potos, a i uvek kada biramo mesto gde ćemo odsesti, gledamo da ima Masutis. Masutis i gomile proizvoda od mleka ovde, grčki jogurt, fenomenalni, sa 0% masti, bez skoro ugljenih hidrata. Ovde smo uzeli pre neki dan i feta sir koji uopšte nema veze sa onim što uzimamo kod nas. Dakle, fenomenalni sirevi, ne ulazim sada u cene i tako dalje, ali ono što ima ovde je fenomenalno. Meso, eno, šnice s koskom su 6 eura. Ovde ćete naći i pečeno pile, eno ga tamo jedno, rezervisano je za nekoga, inače 7 eura i 40 centi kilo. Naravno, kapris 400 grama, 4,25 eura, svašta nešto. Ovde vam je i, naravno, ovde su masline, salame, maslinovo ulje i naravno ovde imate i voće koje je nama omiljena stavka i nalazi se u ovoj istoriji. I dragi prijatelji, hvala vam što ste odgledali ovaj vlog do kraja. Nadam se da vam je bilo zabavno. Mi se vidimo u nekim narodnim vlogovima, u nekom narodnom putovanju i to je to za sada. Ćao, nema više.